divno. Sigurno će im se svidjeti. Ovo zvuči fantastično. Moja velika želja uvek je da jedem prstima. Medikamente ne koristim. Svakom danu se veselim, hvala mi tobe krio. Volim kad se sve ukombinuje i ukomponuje, kad je sve onako nekako u harmoniji. Pušta da stvari budu onakve kakve jesu. Jao što će biti divno, sigurno će im se svidjeti. Ovo zvuči fantastično. Imate razlog za sreću čim ste se ujutru probudili, jer mnogi ljudi na ovoj planeti to nisu uspeli. Ovo je samo deo te njene misije u životu. Moja velika želja uvek je da jedem prstima. Medikamente ne koristim. Svakom danu se veselim, hvala mi tobe krio. U modernom vremenu ljudi posvećuju sve veću pažnju zdravom životu, a vrlo dobro znamo da zdravlje na usta ulazi. Ovo nedeljni kandidati su poklonici soul food kuhinje i samo za vas pripremaju jela koja hrane dušu. Naša današnja domaćica meditira u svakom slobodnom trenutku, pa i kod frizera. Hajde da vidimo tu novu frizuru. Zdravo, ja sam Nina Martinović, imam 44 godine, dolazim iz Novog Sada, autor sam emisije Zdravo živo i nastojim da se bavim zdravim životom i da mislim pozitivno. Mislim da je jako dopadljiva ljudima zato što je jako tolerantna, jako širokih shvatanja. Veoma draga, prijatna. I produhovljena. Moji prijatelji o meni kažu da sam vedra, uglavnom dobro raspoložena, možda ponekad i previše neozbiljna i možda da sam previše, kako se to kod nas kaže, mekana. Ali mislim da mi je jedna od osnovnih vrlina to što umem da praštam i trudim se da praštam. Praštanje je važno pre svega zbog nas samih, jer čovjek koji ide kroz život pun neke gorčine, kao da korača pod teretom nekog otrova, kao da sam sebe truje. Sveska životnih ciljeva. Životni cilj mi je da nađem svrhu svog života. Onda, zahvaljujući tome, uspevam da budem radosna i srećna u svakom trenutku, bez obzira šta se u tom trenutku događa. A šta ti je bitno u životu? Bitna mi je dobrota u životu i mislim da je to najvažnije. I shvatiti da ta dobrota je suštinski najvažnija i za komunikaciju i za život uopšte. Vidi se da je dosta obrazovana, bar u ovome što je nam je neka zajednička tema. Ona radi u medijima i vodila je takve emisije kroz koje ste mogli da saznate nešto dobro i pozitivno. Bitna mi je pobeda, volela bih da pobedim, jer bi to onda značilo da ti svi moji principi i moji načini života imaju nekako najviše ocene. I bitno mi je da pokažem da može da se jede i nešto što nije previše skupo, a što je korisno i što je zdravo, a gosti će, nadam se, pokazati da je ukusno. Zdravo, a ukusno. Ma važi. To misli većina nas, ali naši soul food kandidati su pravi prosvetitelji. I čini mi se da je njihova misija na pravom putu. Biljana je, na primjer, juče bila izuzetno ubedljiva. Gledali ste. Ja sam neko ko širi pozitivnu energiju. Trudit će se po svaku cenu da se istakne. Tajna je u duhu i u tehnikama. Meni je to sasvim u redu. Nekad mi stvarno uspe super, onako kako ja volim da jedem. Pa to zavisi od dana. Danas je utorak, danas vlada Mars. Kad je izašla ona tuna. Mesecima sam patetična kao patika. Pravi primjer konceptualne večere. Ima ko da pojede. A sada idemo pravo kod naše domaćice. U želji da saznamo baš sve o Nini, najpre upoznajemo njen životni prostor. Vrlo neobična priprema za kuvanje. Dobar dan, domaćice. Ćao, dobrodošli, jeste, takva je priprema za svaki dan, u stvari. Jer tibetance radim već nekih 11 godina i to je najbolji način da počnem dan, da skupim dovoljno energije za sve ono što me čeka u toku dana. I tako. Ja bih malo da ti uđem u kuću. Pa ajde, izvolite, naravno, svakako, izvolite. Baš si ljubazna. Dobrodošli ste. Hvala, hvala. Izvoli. Evo. Pa baš ti je lepo ovde. Hvala, da. Znaš šta, ovo je kuća u kojoj provodim vreme kad sam u Beogradu, a pošto sam poslom često vezana za Beograd, onda sam ovde i jako volim da budem ovde i podsjeća me na detinjstvo jer sam mnogi dane ovde provela, tako da mi je milina što smo danas baš ovde. Jel da je lepo? Ma, mnogo je lepo. A gde ćeš poslužiti aperitiv? Pa imamo izbor nekoliko prostorija. Izvoli za mnom. U salon broj 1.
O, kakva krasota. Kako li je tek u salonu broj 3, 4, ma ne mogu ni da zamislim. Mislim da ćemo večeras večerati u prostoru koji je u kući. I to u nekoj starijoj kući. Bez obzira što Nina ne živi u prostoru u koji idemo, nadam se da je to neće otežati, da prostor na neki način ipak oslikava nju i da stvori prijatnu atmosferu. Ma meni je ovaj prostor totalno u Nininom fazonu. Domaćice, ja sam ovde, molim te za kratku prezentaciju. I evo nas u prvoj prostoriji. Ovde ćemo da pijemo koktel koji će biti verovatno ovakve boje, kakve su i ove foteljice slatke. Pa ti si sve uskladila. Volim kad se sve ukombinuje i ukomponuje, kad je sve onako nekako u harmoniji. A gde će biti svečani čin jela? A pa za jelo sad, posle toga idemo za ovaj sto, koji ćemo malo onako da raširimo, bit će dovoljno prostora i tako. Mislim da će im se dopasti. Ja uopšte ne bih brinuo da sam na tvom mestu. Koliko znam, ti ovde radiš i emisije. Ovdje radim emisije Kosmos, inače kada dolazim u Beograd, to su te internet Kosmos emisije i jako se lepo i prijatno osjećam, onako stvarno kao kod kuće, zato verujem da će gostima da bude dobro. Okej, sada bih voleo da vidim i kuhinju. Kuhinja, kuvanje će da bude u ovom prostoru. Mislim da će to biti nešto što je izuzetno lepo, estetski i nešto da ćemo se osjećati prijatno, a bit ćemo onako zadivljeni estetikom i tim prosto okruženjem. I evo je kuhinjica. Znači tu kuvamo? Tu kuvamo. Mala slatka, ali taman da možemo da se snađemo. Ja ne kuvam baš previše, više jedem sirovo, ali uvijek bude i ponešto kuvano, tako da zadovolji sve ukuse. Tako će biti i danas, ja mislim. A da li si ti već spremna za kuvanje? Pa nisam baš sasvim, moram da kupim još nešto. Tikvice koje su mi glavni sastojak u jelu nisu kupljene i fali mi još poneki detalj. Ako nije problem. Ma kakav problem? Ajde, idemo zajedno. Idemo odmah. Volim da držim kandidate na oku. Uradili smo Tibetance, pročistili čakre, pokrenuli unutrašnje biće i sve mišiće i sada stupamo u akciju. Idemo, pa gde nas vetar odnese? Na neko mesto zdravih namirnica, nadam se. Ja mislim da Nina definitivno kupuje na pijaci ili direktno od dobavljača organske hrane. Što se tiče današnje kupovine, verujem da je to obavila na pijaci. A gde bi drugo? Prodavci su tu. Pogledajte, kakva raskoš, kakvo izobilje vitamina. Da se čovek raspameti. A gde je naša domaćica? Žena je žena. Najpre svraća u cvećare. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo mi neko cveće, lepo, živo. A ovo je pravo. Lijepo, prirodno, koji izgleda kao buketić, onako puno cvetića na grančici, uvek lepo poklon. Tako nešto? Može, to je to. Hvala. Nina, zašto kupuješ cveće? Treba mi cveće zato što ću da napravim jedan aranžmančić i da mu produžim život kad već je prekinut na neki način, da koliko toliko ostane u nekom životu. Vreme je da bacimo pogled na jelovnik, predjelo veseli ražnjići, glavno jelo lanena ljubav i desert čarobni napitak. O, ukusno, već mi se otvaraju čakre, a i apetit. Šta kažu gosti? Celokupan meni mi izgleda nekako smirujuće. Ovo zvuči fantastično. U skladu sa Ninom, onako umereno, polako, sve ono vojvođanski polako. Vojvođanski polako. Nina je odlučila da pazari neku namirnicu. Koliko se sećam, spominjala je tikvice. Dobro se sećam. A, tikvice. Dobar dan. Dobar dan. Pošto su tikvice, vidim 180. 180 Nije valjda komad? Ne, kilogram. Kilogram, dobro. Treba će mi dve ovako srednje veličine. Zaberite. Može, evo recimo ova. Pa sad, može ta. Dobro. Izvolite. I može jedna kutija čerija. Je li ima posla? Slabo. Ali bolje nego nikako, je li? Bolje nego nikako, normalno. Da gledamo se pozitivne strane. Tako. I nadamo se da će I nadamo se da će biti. I zahvalni smo i za ovoliko koliko vidimo. Dobro. Ovo je igra motivacije zvana Ponavljaj za mnom. Hvala lijepo. Hvala vama. Hvala. Doviđenja, srećno i da bude dobro posla. Nadamo se. Hvala vam, prijatno. Hajde, Nina, obavila si kupovinicu, preskoči baricu i trkom pravac u kuhinjicu. Jedva čekam da vidim tu Nininu kulinarsku čaroliju. Znaš da ne volim baš mnogo da kuvam, više volim da jedem sirovo. Verovatno će moći da ponudi nešto originalno. Za sreću je bitno da čovek nađe razlog da bude srećan. Pozitivan stav u životu je ono što vas gura napred
Osmeh je najvažniji u životu. Previše egzotični ukusi. Virusi uopšte u prirodnom obliku ne postoje. Moj način za čuvanje zdravlja je preventiva. Vreme je za akciju. Domaćica je nabavila sve namirnice i čeka nas u kuhinji. Ola, Nina, već si počela da spremaš. Već sam počela, mora već predjelo da bude spremno, da bude gotovo na vreme, da bude ukusno i fino. Pritom moramo da budemo jako dobro raspoloženi da bi gosti to svoje vreme osjećali. Da je onako dobro raspoloženje. Super što si ti raspoložen. Ko kaže da sam raspoložen? Već mi krče creva, a ovde je samo paradajz. Šta on to radi? Vidi, paradajzić se kupa u vodi koja će da mu pomogne da izgubi sve toksine i pesticide ako ih eventualno ima. U ovu vodu sipala sam, dakle, obične vode, zatim malo jabukovog sirćeta i sode bikarbone. Trudim se kako god mogu da kupim voće i povrće koje je nepravilnog oblika. Ponekad čak i prodavac od koga kupujem vodim računa da osjećam njegovu energiju, pa na osnovu toga znam da li je to povrće čisto ili ne. Dakle, tofu koji ću malo da suzim, jer mi je nešto mnogo debeo. Neću da se gosti predu za predjelo, pa onda šta ću. Od tofu sira, možeš misliti. Vri neka voda. Dobro si me podsjetio. Voda vri zbog kukuruza. Kukuruz ćemo da skuvamo, jer nam i on treba za sve ovo. Tako, poklopimo. On tek provri. Mislim, bilo bi lepo da možemo sirov da jedemo, ali sirov baš i nije nešto ukusan. Tako, to bacimo. I nastavljamo dalje. Ovaj tofu mi je i dalje predebeo, ali barem imamo pročišćeni čeri i domaći kukuruz iz kesice. Predjelo, veseli. Ražnjići. Šta ti misliš? Meso? Ne. Povrće koje je nanizano onako interesantno, dekorativno i ukusno. Moguće da će biti i voće i povrća. Pa bit će veselo, Pa da. definitivno. Pa u Ta stvari veselje kombinacija. i uz voće i uz povrće. Pa da. Tako da. Nina, koliko nas hrana određuje kao ličnosti? Mnogo nas određuje kao ličnosti. Znaš ono kao, kaži mi šta jedeš, pa ću ti reći ko si. Reč je o tome da kakvu vrstu hrane jedeš, ti si otprilike takva osoba. A to znači? Kad bi ljudi jeli hranu koja ne sadrži u sebi ni malo adrenalina, što znači da nema životinjskog ničeg u sebi, jer jadne životinje kad ih ubijamo, znači podignemo im adrenalin veštački. Kad bismo jeli hranu koja nema adrenalina, ni mi ne bismo bili nervozni, ne bismo imali tog veštačkog adrenalina u sebi, koji onda ne znamo kako da ispoljimo, nego da psujemo i vrištimo dok vozimo auto ili još gore, na neke načine, što znači stvarno ta hrana i ono sve što unesemo njome određuje nas kao ličnosti jer određuje naše ponašanje. Očekujem da će Nina biti dobra domaćica, da će jako da se potrudi i pošto ima emisiju koja se bavi zdravim životom, verovatno će moći da ponudi nešto originalno. I mislim da se ona neće nešto posebno nervirati oko toga ako sve nije perfektno, jer jednostavno je neko ko pušta da stvari budu onakve kakve jesu. Ne mora se da prosto iskontroliše. Da, pošto ne konzumira adrenalin. Hajde da vidimo kako Nina napreduje sa kuvanjem. Nina, ulazimo u ozbiljnu fazu koliko vidim. Sad je ozbiljno kuvanje u pitanju. Znaš da ne volim baš mnogo da kuvam, više volim da jedem sirova. Ali i kad se kuva, mislim, onda se to malo, onako kraće kuva. Tako da ćemo i danas ove tikvice samo malo da ih polupropražimo. Neće biti baš mnogo ispržene. Ali za početak imamo lan. Lan? A lan ćemo da sipamo u avan. Nina, gotovo da mogu da vidim auru tvojih misli kako ulaze u avan. Očaravajući. Pozitivne misli, naravno, usmerimo na taj lan, da to završimo kako treba. Inače je važno dok se sprema ručak ne žuriti previše, ne razmišljati o ružnim stvarima, o nekim obavezama, nego lepe neke misli kao jao što je lepo ovaj lan, jao što će biti divno, sigurno će im se svidjeti. Lanena ljubav. Mislim da u glavnom jelu ima lana. I ljubavi. Da. Ovo tako lepo zvuči, tako greje nekako. Pa mene asocira možda na neke lanene pljeskavice u kombinaciji sa ostalim žitaricama u nekom umaku. Aha, malo pirinča. Pirinač takođe nećemo poslužiti presan. Nina, šta misliš? Šta je sve potrebno za sreću?
Za sreću je bitno da čovek nađe razlog da bude srećan, a uvek možemo da pronađemo razlog. Mislim, neko zna da gleda samo ružne stvari, a neko zna da u svemu pronađe nešto lepo. A uvek imamo razloga da pronađemo i nešto lepo. Recimo, imate kućnog ljubimca, pa vam se on obraduje kad dođete kući, pa je to razlog za sreću. Imate, ne znam, dobru prijateljicu koju pozovete kad vam je nešto teško i kad ste tužni i onda imate razlog za sreću. Imate razlog za sreću čim ste se ujutru probudili, jer mnogi ljudi na ovoj planeti to nisu uspeli ovog jutra. Ni ova tekvica više nikada neće biti jedno sa zemljom, a ni cela koliko vidim, ali gosti će biti srećni dok je budu jeli. Razloga za sreću može da bude više, to su uglavnom ljubav, neko samoispunjenje, ostvarenje, sreća, ljudi koji su mi dragi. Moj razlog za sreću je neki unutrašnji osjećaj i sklad koji uspevam da postignem sa sobom i sa okolinom. Nina, koje su praktične strane tvog načina života? Praktične strane mog načina života su da sam praktično skoro stalno zdrava. I kada se pojave neki virusi, ja ih vrlo brzo prevaziđem. Naučila sam da slušam svoje telo i ono mi pomaže. To slušanje tela mi pomaže da sam uvek onako u top formi. A moje telo se oglasi samo kad sam gladan. Kakva čarolija sastojaka. Nina, pričaj mi još. Reci mi, na primjer, kako uspevaš da postigneš unutrašnji mir? Unutrašnji mir sam naučila da postižem tako što se setim da dišem duboko. Znači, onog trenutka kad upadnem u neku vatru, u neku frku, kao nešto, ja se setim ozbiljno duboko udahnem i ispustim vazduh i u tom trenutku počinjem mozak drugačije da radi, sve se smiruje, sve se umiruje, odjednom dolaze informacije važne u mozak i ja nalazim rešenje za situaciju mnogo lakše nego da sam tako uzbuđena krenula u rešavanje. Pozitivan stav u životu je ono što vas gura napred, što vam spašava život i što vam krči put kroz džunglu problema i raznih savremenih prepreka na koje nailazite. Nina, pa ti se stalno smeješ. Da li je i osmeh bitan u životu? Osmeh je najvažniji u životu. Prvo osmeh. Zato što naše ćelije, budući da je sve povezano, stvarno prepoznaju grimasu osmeha. Pa čak i ako nemaš realnog razloga za osmeh, ćelije dobijaju informaciju da se događa nešto pozitivno i lepo i drugačije, opuštenije počinju da obavljaju svoj posao. Zato je osmeh važan čak i kad nemaš mnogo pravog razloga za široki osmeh, ali makar onaj smešak, to svi možemo da izvučemo. Počeću to da praktikujem. A kako napredujemo sa pripremom glavnog jela? Da li je gotovo? Glavno jelo je gotovo i idemo na dezert. Kako su lepa srca. Mislim da Nini pobeda nije nešto posebno važna. Njen stvarno životni stil podrazumeva širenje svesti o zdravim načinima života. Ona ima i svoju emisiju i ovo je samo deo te njene misije u životu. Ali obzirom da je ovo neka vrsta takmičenja, negde u pozadini mislim da svi imamo to, kao da možda pobedimo ili da budemo prvi. Vreme je za desert, a šta tačno spremamo? Evo, da vidiš šta ćemo da napravimo. Dakle, blender nam je osnovno sredstvo, imamo badema. Nina, kako uspevaš da se smiriš kada te neko iznervira? Pa, retko se događa u poslednjih, ne znam, godinu, 2 dana, stvarno se retko događa da me neko iznervira, baš vrlo retko. Jer mislim da je to pitanje mog stava. Ako će neko pokušati da me iznervira, može samo da pokuša ili da slučajno nečim učini da se ja kao malo iznerviram, ali zapravo od mene zavisi da li ću da to prihvatim, da se nerviram ili neću. Dezert, Čarobni. napitak. Ne bi mi prijelo da to bude nešto voćno, zato što ja nikada ne jedem voće posle jela. Ja bih definitivno više volila da je čokoladni dezert nego da je neki voćni dezert zbog varenja. Prosto voće posle jela ne ide, mislim da to Nina zna. Sad stiže glavni sastojak, voda. Je li to neka specijalna voda? Voda inače stoji na ovom papiriću na kojem piše ljubav, zahvalnost i obzirnost, zato što su to čarobne, magične reči koje vodu na neki način programiraju. A voda može da se programira mislima, osjećanjima, okruženjem i važno je svoju vodu koju pijemo programirati onim čime želimo da je programiramo. A zna se, već postoji mnogo eksperimenata u kojima je dokazano da ako recimo voda stoji na ovakvim rečima, onda ćemo u život tako nekako da privučemo mnogo razloga da imamo ljubavi, zahvalnosti i da imamo obzirnosti. A ti si dakle vodu isprogramirala da bude čarobna?
čarobna voda za čarobni napitak i krećemo to sve da mešamo. Jao, pitam se kako zvuk blendera programira vodu. Mogla bi da postane nervozna ili agresivna. Šta kažeš, Nina, kakva je? Znaš kako je dobro. Mislim da će im se dopasti. Čista energija, čarobna. Idem sad brzo da spremim sto, dekoracije i to. Ma samo laganezi. S obzirom da Nina iz Vojvodine možda da neki poseban pečat dekoraciji, možda će biti šareno, ali vidjet ćemo. Opa, bato, pa ovo će biti prava elegancija. Pa potrudili smo se. Ja mislim da će biti lepo. Tako. Malo je nešto svečano, nešto malo sija, nešto malo ne, ali mislim da će biti lepo. Kakvi božanstveni tanjiri. Ma ne moram ni da gledam. Već znam da će svaki detalj na stolu biti u harmoniji sa domaćicinim srećnim bićem. Možda onako neke interesantne boje ili nešto šareno, neko cveće ili možda neki detalji, salvete ili tanjiri sa cvetićima ili tako nešto. I neka lala. I neka lala. Ninočka, šta ti je sad to? Ovo je drugar mali Dambo, koji će da nam lepo poželi dobrodošlicu i da bude uz nas, da bi atmosfera bila lepa. Sad idem da se spremim jer gosti će uskoro da dođu. Mudro zboriš, Ninočka. Da vidimo. Kako je lepo. Ma, prelepo i prekrasno. Biće ova večera prava uživancija. Samo da nam gosti stignu čili i veseli. Pa, boga mi, već im je vreme. Nadam se da neće kasniti. To bi domaćicu rastužilo. Ma gde da kasne? Evo ih dolaze. Sanela i Deki. Pitam se šta li sada radi Ninočka. Ks, domaćice. Alo, budi se. Nina, dušo, vreme je. Šta to radiš? Već je vreme. Evo malo tihujem, pošto je mnogo bilo uzbuđenja čitav dan i tek će da bude uzbuđenja. Malo sam htjela da sredim misli, da se umirim, smirim, malo duboko dišem i ni u čemu ne razmišljam. Bolje bi je bilo da se uključi u realnost jer prvi gosti su već pred vratima. Jesi li spremna? Ja sam spremna sam. Mislim da već dolaze. Jao, gosti. Jao, što je ovdje lepo. Izvolite, jao lepa. Dobroveče. Dobrodošla. Hvala. Ja, Ovo je za hvala tebe, ti, pošto si iz divno. Novog Sada, da se ne baciš na onu neku brzu hranu koju znam da ne voliš, tako da nešto... Dobroveče, dobrodošao. Izvolite, možete kaputiće ovde. Tako. Stižu i Biljana i Bojana. Kakve su to zgodnice lepotice. Znači nešto mnogo fino, slatko. Kako ste? Zdravo, slatko. Ste dobro? Odlično. Dobro. Si ti? Pa malo sam uzbuđena, vidjet ćete, nije to, pa koma sve ćemo mi to lagano kad ono... Hajde, devojčice, ubrzajte malo da ne ispadne da kasnite. A Nina se već žali. Nije baš tako jednostavno, ali protiče sve onako kako sam želela. Valjda će do kraja biti dobro, stižu ostali. Sačekajte, molim vas. Ma, ulazite slobodno, ko vas pita? Dobroveče. Zdravo, draga, zdravo. Zdravo. Ste dobre? Zdravo, dobrodošla. Bolje vas našla. Evo ovdje možemo kapute, izvolite. Hvala. Ti ne moraš, da? Izvoli. Nina je stvarno bila onako i vesela i raspoložena i srdačna i sva puna energije, tako da nas je dočekala baš onako fenomenalno. Izvolite. Super, hvala. Ovo što vidite ovde, to je drenjina, da mi budete zdravi kao dren. U specijalnom tajnovitom umaku. Ima unutra i meda, ima i limuna. A drenjinu naravno slobodno pojedite. To je baš zgodno, da. Živeli. Ajde svi ovako. Živeli. Kuća je veoma interesantna, odiše nekakvom istorijom i puno antikvitetnog namještaja koje možda nije moj afinitet, ali kada vidim da to neko sa tako puno ukusa uskladi, zaista se odušim. A drenjine su prave. To je, one su u nekom tom umaku već jedno 2-3 godine i prave su iz salaša noćejskog, organski gajne. Fenomenalno. Jedno staro, lepo Ukus drvo. i ovaj tajni sastojak naročito. Baš je dobro. Super je ovo. Jeste gladni? Dobro onako. Dobro, gladni. jesmo. Dobro. Ponesemo aperitiv, pređemo za sto. Može? Može. Izvolite. Tako. Izvolite. Drenjine u aperitivu su bile pravo iznenađenje za mene, pošto se ne sjećam kad sam jela drenjine i to mi je jako prijelo. Drenjina nas je oduševila potpuno. Božanstveno.
Nina, kako je ispalo predjelo? Pa dosta dobro ovo izgleda, mada nešto ovi kamenčići neće da stoje onako kako sam ja mislila da će da stoje. Baš šteta. I sad za kraj malo još kao polijemo ovim soja sosom i to je to. Malo začini. Hajde, posluži predjelo i srećno! Hvala. Jo, tako su lepi boje, Jeste. usklađeno, baš mi se sviđa. Da, onako baš je elegantno, damski. Mislim da si baš onako nešto prokomentarisao da će biti i tradicionalni, i stilski. I građanski, onako. I građanski. Baš si bio u pravu. Stiže prednja. Stiže naša domaćica, divno. Izvolite. Jo, kako je ovo kreativno. Kreativno. Ne bih se složio, ali ukus može sve da opravda. Dakle, sledi predjelo Veseli ražnjići. Moja velika želja uvijek je da jedem prstima. Kad god mogu, tako mi je drago da mogu da onako opušteno. To je nešto najlepše. To je pravi odnos zapravo prema hrani. Jeste. Pogledati, omirisati, dodirnuti, zašto da ne, ako su ruke čiste, mislim, date su nam zato. Mada mi volimo da se hvalimo tim estigom, kao mi prvi. No i rukom se i balansira hrana, prilagođava se našoj nekoj frekvenciji, tako da... Sad malo... Da, pričali smo i o vodi. Da. Kamenčići od dimljenog tofu sira, masline, čeri i kukuruz. Nema tu mnogo Nininih rukotvorina, ali ljubav koju je domaćica unela je dragocena. Ipak, da čujemo goste. Bilo je jako originalno, a volim i dimljeni tofu sir, predjelo mi se sve u svemu jako dopalo. Nisu bili previše egzotični ukusi, bili su onako dosta... Vrlo jednostavni, da, basic, jednostavni, blagi, minimalno. jednostavni, ali opet nije bilo bezukusno. Kineza nema debelih, koliko ja primećujem. Ima. Sve više ima, nažalost, ali to je ono, zbog te brze hrane koja je došla kod njih i zbog šećera. Da. Jer te generacije koje su sada bake i deke, oni svojim unucima na poklon daju šećer, jer oni to nisu imali. Oni su gladovali i onda se u stvari ima svoje objašnjenje. Nisu gladovali koliko su se zdravije hranili, nisu imali... Ne, baš su gladovali. Da. To, mislim, ta generacija u stvari, oni su jeli zemlju, baš je bilo gladi u Kini. Za mene vežbala kineskinja koja se ugojila kod nas jer se navukla na hleb i na naše pekare. I bilo je sramota da se tako vrati kući. Stvarno? Kao vežba, pekare su ubitačne. Pekare su najgore nešto. Da. Kod nas čini mi se najviše ima pekara i apoteka, što nekako ide. Da. Uđeš u pekare pekaru, ti treba apoteka, da. Pa farmaceutskoj industriji vrlo ide u prilog da ljudi nezdravo žive, nezdravo se hrane. I onda ide lek na lek. Kao ošteti želudac, onda piješ lek za želudac, pa onda jetra, pa onda za jetru, pa onda sve to u krug. Veoma retko pribjegavam antibioticima, možda jednom u nekoliko godina, jako retko. Možda sam kao mlađi koristio dok nisam imao pravo i mogućnost da izaberem sam. Inače, medikamente ne koristim. Dobro kažete da ne bi trebalo da koristimo antibiotike, ali šta ako, na primjer, zaradimo neki virus? Šta onda pitam? Virusi uopšte u prirodnom obliku ne postoje. 96. godine su izolovali nešto u Atlantiku ili Pacifiku što, kaže, podsjeća na virus u prirodi. Inače, virus, ovaj naziv je nastao od termina otrov. I u stvari ono što izgleda, bar takva je neka informacija koju sam ja čuo, da ono što nam prikazuju kao virus je u stvari posljedica delovanja tog otrova, pa nešto što se stvori u telu, mada kažu da često iz tih nekih centara koji nam malo kreiraju svest i prave određene sličice toga. Igraju se, crtaju. Da, i u stvari kažu da je čišćenje najvažnija stvar, da u stvari virusi su otrovi koje mi... Da, čišćenje uz pomoć raznih tehnika. I prirodnih metoda, da. Da, radionica, da li to jog, meditacija, sport, ne znam... Post. Bolest, odnosno to moje razboljevanje, nikad ne doživljam kao bolest, već kao period kad moj organizam traži da se malo očisti. Pa kad mi, na primjer, padne imunitet, ja onda pribegavam nekim prirodnijim sredstvima, kao što su, na primjer, biljke, kao što je kvantna medicina, kao što je homeopatija. Moj način za čuvanje zdravlja je preventiva. Preventiva, to mi se dopada. A gostima se očigledno dopada Ninino predjelo. Jeste da je jednostavno, ali ne mari, zdravo je i ukusno. Ipak, svemu lepom dođe kraj, pa tako i večerašnjem predjelu.
lizali Ovo je tanjire. stvarno bilo super. Da. Bili ste gladni, ali dobro, meni ide u prilog, Da, odlično. ja tofu obožavam, inače pogotovo ovaj dimljeni. Odlično. Tako da, da, super. Baš se potrefilo, baš mi je drago, dobro. Zamolit ću vas samo da zadržite recept, da. I ja ću da donosim sledeće, a vi ćete malo da uživate. Meni se kombinacija ukusa u predjelu dosta dopala. Nisu bili previše egzotični ukusi, bili su onako dosta... Vrlo jednostavno, da, basic. jednostavni. Osim što bi ja lično izbacila kukuruz, ali to je zato što ja ne volim, ja ne jedem kukuruz, ali okej. Domaćice, gosti su sve pojeli. Sve su pojeli, ili su bili jako gladni ili im se jako dopalo, ali mislim da je vizualni utisak bio najvažniji i najjači je bio. Ti si srećna žena. Ja sam srećna. Pa drago mi je zbog tebe. Koliko si samo ljubavi spustila na ove tanjire? U nastavku. To me nekako dirnulo. Svi su imali zube. A mi mislimo da kalcijum stiže iz mleka. Kravlje mleko, ne. Da sa tobom radost delim, svakom danu se veselim. Kako obrnuti negativnu stvar u pozitivnu? Srećno, srećno, srećno mi je sve. Domaćice, kako je ispalo glavno jelo? Dosta je dobro ispalo. Zadovoljna sam. Valjda će biti i gosti, nadam se. I znaš, nekako sad ovako tek kad vidim na kraju kako je, baš mi je slatko. Pa jeste, baš si ga lepo aranžirala. Vidi kako je lepo, još kad ga probaju, baš je i ukusno. Hajde, brzo im iznesi. Sanelo, što kažeš, ne kažu džabe, lepota dolazi iznutra. Apsolutno se slažem da lepota dolazi izunutra. Ona se samo ispoljava s polja na način na koji u stvari je ona manifestovana unutar nas, unutar naših organa, emocija i tako redom, da. Izvolite, stiže sledeće jelo. Izvoli, ovo za tebe. Hvala, Nina. Tebe, hvala na pomoći. Glavno jelo lanena ljubav. Malo mi ova ljubav tanana. A ako znate šta hoću da kažem. Ali dobro, gosti onako nisu preterano ješni. Samo ću da vas zamolim da na trenutak uživamo u bojama, Da, daleki raspored boje, to sam prvo primetila. Hvala ti. Da uživamo u bojama, možda malo u mirisu i da se na neki način u sebi na trenutak dva samo zahvalimo za to što će nam pružiti lepo zadovoljstvo. Nadam se. Hvala, ali ću da te smažem. Tako, hvala vam, prijatno, pošto je glavno jelo, onda i glavni događaj večeri, prvo iskazivanje zahvalnosti za ovu lepu hranu. Baš lepo. Hvala. Dobro, probamo srca, uživajte u ljubavi. Hvala. Kada jedem, ja strahovito žurim, ne iskazujem zahvalnost nikad u svom svakodnevnom životu. Ja vrlo često to radim u sebi. Vrlo često. Iskazivanje zahvalnosti je u stvari nešto što u vodi koja se nalazi u nama stvara prelepe slike i kristale i to utiče i tekako i na naše zdravlje i na ponašanje i uopšte na način života. Baš divno. Gosti su se zahvalili i sada mogu bezbrižno da uživaju dok im se u telu kreiraju kristali. Ljudi, jesmo li mi u raju? U Indiji stoji to pravilo da moraš da imaš te 4 osnovne, mislim, 4 boje moraš da imaš. 2 tople i 2 hladne ili neutralne. U jelu ili inače? U jelu, zato što to je potrebno organizmu. Da, u stvari 4 energije, da. Da. Žuta, crvena, zelena i bela ili brown. Zavisno. Da. Ili može i više, znači minimum 4 ili više. Dokazano je čak da kada je nešto vrlo estetski, privlačno i lepo, da ljudi već krenu da se osjećaju srećnije, otvorenije. Znači, to nije samo do toga da određena boja ima svoje nutritivne vrednosti, što ima svakako, znači povrće, voće, na primjer, te boje, ali i taj estetski moment je izuzetno bitan. Pa uvek jedem i crveno i žuto i smeđe. Znači što više boja, to znači da smo uneli sve potrebne hranljive sastojke, unićemo sve potrebne vitamine. Mada je interesantna stvar, bila sam skoro, posjetila sam muzej u Lepenskom viru i tamo su interesantna stvar da su pronašli gomilu raznih skeleta iz tog doba, to je 3. milenijum pre naše, 2. milenijum pre naše ere. Svi su imali zube. Živjeli su, jeli su ribu i verovatno neke biljke koje su im te, u stvari, koštunjevo
voće, povrće, gde je puno kalcijuma. A mi mislimo da kalcijum stiže iz mleka. Da. Kravlje mleko ne. Generalno mlečni proizvodi ne za ljude. Apsorpcija kalcijuma iz povrća mnogo veća nego iz mleka i mlečnih proizvoda. Zbogom kravo, zbogom mleko. Ja te više neću piti. Ma ovi ljudi će me totalno promeniti. Nina, ovo je odlično. Ja, znaš kako mi je drago. Nije vam bilo malo? Možda repete neke nešto? Ne, hvala, ali je odlično. Još sam ja toliko brzo jeo da sam pomislio, bože, ja već pojela svi ovaj... Ja ću da ostavim jedan zavod. Mi žene malo to, onako staloženije, to nam je u prirodi. Pa da. Tek će vas slatkiš iznenaditi. Međutim, dok ja pripremim desert, ja ću vas da malo zabavljam u stvari. Ja ću da vam objasnim. A vi možete da nagađate šta je. Ono srce u obliku pljeskavica od lana, mogu slobodno da kažem da je neka alternativa svim ovim nekim tradicionalnim gurmanlucima i roštilju. Nikad ranije nisam jela pljeskavicu sa lanom. Veoma mi se dopao ukus, a još više mi se dopao oblik pljeskavice u obliku srca. To je stvarno bilo originalno i to me nekako dirnulo. Primetila sam da u našoj muzici ima mnogo tužnih pesama i želela bih da pretvorimo tužne u radosne. Dakle, vi dobijate stihove, pesme, uglavnom su poznate i dobijate ovako na papiru taj tekstić jedan, a onda ga prepravite, napravite koliko toliko da ritmički bude to i onda nam otpevate novu verziju. Ako baš nikako neće da peva. Ja i moje veliko usta. Dakle, ako baš nikako nećete da otpevate, možete da odrecitujete. Pošto ja ceo život pevam pesmu o Miti Bekri koji nikako ne dolazi, onda sam odlučila, pošto sam shvatila koliko reči imaju veliku moć, da počnem da pevam da je Mita došao i da mu se zahvalim što je došao, jer najzad je došao. I evo kako zvuči ta jedna pesma. Ovako. Hvala dušo što dođe, pa me kući povede, da sa tobom radost delim, svakom danu se veselim. Hvala Mito Bekrio. Sad vi, izvolite. Bravo, super, odlično. Kako obrnuti negativnu stvar u pozitivnu? Eto, to je jedan idealan primjer. Ne može se. Domaćice opet su sve pojeli. Da, nisu se izjasnili za repetu, kažu da ostaje, što znači da im je stvarno lepo bilo. Nije samo što su bili gladni, pa su ostali gladni. A šta očekuješ od animacije? Nadam se da je zabavno. Meni je bilo zabavno, malo sam po trebama otpevala, ali volim što smo uveli nešto novo i drugačije. Nadam se da će oni da pevaju, bilo bi lepo. Pa ne znam baš da li bi bilo lepo. Zavisi od njihovih glasovnih mogućnosti. No dobro, uvek nam ostaje da zapušimo uši u slučaju nužde, jel? Iskreno, baš me zanima kako će gosti prepraviti ove čuvene stihove. Ti si već... Znači, moja pesma je bila Ej, Branka, Branka, reci mi Branka, ko je kriv zbog našeg rastanka? Moj lak zadatak, vrlo. Ej, Branka, Branka, reci mi Branka, malo ima do našeg sastanka. To je happy end. Ti si to vrlo... Moja baš nije tako Kad je lako. Moje isto nije tako lako. Moje... Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tome pojma nemaš. Da. Ja ću tamburicu uz to dok ti budeš pevala, to s recitovom. Recitovom. Moje je, ej, žalim, žalim, bit će meni žao, žao, uzet će je drugi, uzet će moja biti neće. Pa vaše su baš tužne pesme. Pa da, zato nam je tako zadatak kompleksan. Da. Ja, kod mene tek jug, ono, pusto mi je sve. Nema Bojane. Nema moje voljenje. Ovo su meni pevali, nema moje Bojane. Bila je jako dobra animacija zato što je od nas iziskivalo da budemo kreativni, da se malo igramo, da jedni s drugima nekako razmenimo neke ideje i naravno pevanje, uopšte pesma, radovanje, pozitivna energija. Mislim, sve to, da kažemo, u jednoj kutiji. Domaćice, jesi li zadovoljna desertom? Jako sam zadovoljna, ovo je dobro. Ovo će tek da im se dopadne 100% energetski, jak, lep, a sladak napitak. Pravi slatkiš za kraj večeri. O, tu su i slamčice, ovo, ono, i to raznih boja. Ma ti si, domaćice, baš na sve mislila, jel da? Jeste. Slamčice da mešaju, a i da piju. Desert, čarobni napitak. Možda na krilima odlete kući posle ovog deserta. Bićeš moja još večeras ti.
E pa da, super, da. Ova je onako baš... Kako ide? Super. Super. Završila. Hvala. Ovo smo se najviše pitali šta je, da znaš. Da, sad ćete tek da vidite. Samo mi reci, da li ima šećera? Ne, Sjajno. nema šećera uopšte. Sve su prirodni sastojci. Zvali se plavom slamčicom za dečake. Ovo je čarobni energetski napitak. Objasnit ću vam posle šta je ako mi odradite animaciju zadatak. A prvo animaciju, a posle slatkiš. Jeste, da vidimo. Evo, tvoje je bilo najlakše, Bojana, ti možeš Najlakše. Brzo, sve pomalo. Branka, reci mi Branka, malo ima do našeg sastanka. Malo ima do našeg sastanka. Bravo, dobro. Može, dalje. Kod mene je bilo ono pusto mi je sve. Jer sad sam ja Šta je okrenuo bilo na... dosta pusto, da? Srećno mi je sve. Uvek sam kraj moje voljene. Dođi, jelo Jelena. Ti si moja ljubav najveća. Bravo, bravo. Moja je bila veoma lagana. Ostali učesnici su možda imali teže zadatke, ali sve u svemu važno da smo se svi jako dobro zabavili. Ko te ima, taj je srećan, ko te nema, taj je miran, ko te sanja, taj uživa, a ti o tom pojma nema. Pa bravo, baš je. Dobro. A moja pozitivnu. A moja ona, ej, žalim, bit će meni žao i tako dalje. Ali mi smo to preokrenuli, to jest ja. Ja sam preokrenula na ej, radim, bit će meni slatko, uzet ću tek sebi, bit ćeš moja još večeras ti. Jo, divno! Hvala vam, baš Hvala tebi, ovo je toliko bilo super, baš kreativno. Evo, da vam onda ispričam da je ovo energetski napitak koji se ima badema, meda, cimeta, znači lekovito, energetsko, da vam ne treba piće celu noć da džuskate u diskoteci večeras. To smo trebali pre animacije da popijemo, onda bismo bili još kreativni. Dezert mi se svideo i ukus je zbog kakao onako malo kao čokolade ili čokoladno mleko, tako. Možda je bilo malo prejednostavno, ali ne bih to zamerila, zato što je bilo originalno, svakako i jako ukusno. Ja uopšte ne znam kako ovo može da se nazove takmičenjem. Sve se prašta, sve se toleriše, ali polako, stići ćemo do ocjenjivanja, a tada će gosti ipak malo suditi domaćici. Na moju veliku žalost, bliži se kraj ove večeri, ali imam još nešto za vas. Divno. Male podsjetnike. Dakle, zalepite ove papiriće na sva mesta na koja dolazite često. U kupatilu, na ogledalo, pored kreveta, pored lampe. Da vas uvek podsjeti o čemu razmišljam, da li su mi pozitivne misli, da li sam nasmejan. I neka vam bude razlog, prvi razlog da se nasmejete, a drugi, treći ćete već pronaći sami. Hvala ti puno, ovo je fenomenalna stvar. I izuzetno mi se dopalo što je to napravila na papiriću te intenzivne narandžaste boje. Narandžasta boja je boja prijateljstva. Narandžasta i zelena su, narandžasta je topla boja, njen opozit je zelena i to su boje prijateljstva. Kaže se ako hoćete da idete neki razgovor za posao, obavezno bucite nešto zeleno ili narandžasto, jer time postoji ta terapija bojom, vi utičete pozitivno na vašeg sagovornika da on spusti gard, ima prijateljski odnos ka vama. Ja bih rado ostala, ali pošto sam domaćica sutra, vidimo se sutra kod mene da nastavimo ovo lepo druženje, divnu atmosferu. Hvala ti puno. Hvala tebi, hvala. Dobro. Pa onda ću da vas ispratim. Evo i sledeća pesma. Jeste. Da, ostane za Hoću i pesmu. Dobro. Ljubav, zahvalnost, obzirnost. Hvala ti. Nina je kao domaćica bila fenomenalna. Fenomenalna. Bilo je sve kreativno, nekako nas je budilo da budemo i bliski i da se lepo zabavimo. Da. Nina, sve su popili. Sve su popili, da, odlično, ispalo je jako dobro u stvari, baš sam zadovoljna, dopao im se jako, a i meni se dopalo kako mi je uspelo, mislim, baš je ukusan onako, sve sa merom. Svi srećni i zadovoljni, a ja najviše.
Opšti utisak je fenomenalan. Znači, ja stvarno ne znam da opišem, ovo je bilo tako dobro da ja odlazim sa toliko energije da iskreno imam osjećaj da lebdim. Onako, Nina je to stvarno odradila maestralno. Atmosfera bila fenomenalna, Nina je bila predivna domaćica. Ninočka, kakav je tvoj opšti utisak i koju bi ocenu sebi dala? Moj opšti utisak da je veče onako vrlo uspešno proteklo, da je bilo veselo, opušteno i da su uživali i u hrani i u atmosferi. I baš su onako veseli, bili onako kako sam i očekivala. A ocena? Ocena bi bila, ja bi sebi dala 10. Opa, nismo skromni, a? Predjelo od 4 kupljena sastojka, glavno jelo od 3 zalogaja i pola čaše čarovnog napitka. Da ne zaboravimo papiriće za poklon. Mislim da je vreme za ocenjivanje. Možda bih glavno jelo poslužila kao toplo i zbog toga je moja ocena za večeras za Ninu 9. Ambijent je odličan, fenomenalan. Nina je to stvarno maestralno odradila. Hrana isto divna, puno energije, sveža. Moja ocena je 10. Moja ocena za večeras je 9. Možda je moglo biti i malo više hrane, ali sve u svemu moji utisci su veoma pozitivni i zbog toga dajem ocenu 8. Iako je smatrala da zaslužuje 10, gosti se nisu usaglasili pa je Ninin ukupan skor 36 poena. Ma pretvorit će Nina to u neku pozitivnu pesmu. Sutra kuvamo sa ljupkom i šarmantnom Sanelom. Hajde da se vratimo u Ninin dom i saznamo šta to ona sada radi kada su gosti otišli. Domaćice, bacila si se na čitanje. Pa da, tako se najlepše opustim i odmorim, sad ću malo da saberem misli i utiske, a to najlepše radim uz neka pitanja, odgovore koje uglavnom pronalazim u nekim svojim dragim knjigama. Okej, odoh ja, vidimo se. Ćao! Ćao, uživaj. Kakav dan, toliko novih informacija. Mislim da ću malo razmisliti o svojim životnim navikama. Znate kako kažu, čovjek se uči dok je živ. Fusion soul food. Tako i meni, slatkasto kiselo. Tu se svašta nešto kreativno dešava u mojoj kuhinji. Frizura ti je božanstvena. Hvala. Slatka, ljupka, ljubazna. Još uvek me drži adrenalin. Da. Nisam bolje humus jela. Sa džemom od malina, jeste. To je po meni idealna škola. U nastavku. Sanela je pozitivna, draga je. Komunikacija mi je izuzetno bitna. Komunikativna. Verovatno im se ne dopada to što kasnim. Ona je vrlo opuštena, može sebi da priušti da kasni. Tu se svašta nešto kreativno dešava u mojoj kuhinji. Ne mogu da odgonetnem ni jedno jelo. Fusion soul food. Tako i meni, slatkasto kiselo. Frizura ti je božanstvena. Hvala. Slatka, ljupka, ljubazna. Još uvek me drži adrenalin. Da. Nisam bolje humus jela. Sa džemom od malina, jeste. To je po meni idealna škola.